Da li je ovaj način trgovine dozvoljen? Od neke firme dobijem link ili kod, ili kod, to je kod, za promociju nekih proizvoda kada neko putem linka ili koda kupi proizvod, ja dobijem procenat. Nema smetnje da tebe neko opunomoći da ti prodaješ njegove proizvode. To nije problematično. Še, kada je jacija? To je to, 3 minuta, dobro, mi ćemo 5. A ti, ima firma i kaže tebi prodaj moje proizvode, od svakog proizvoda imaš procenat. Nema smetnje. Nikakve smetnje nije. A ti imaš pravo, tražiš više. Ni to nije problem. Ali je bitno da tebe firma opunomoći da kaže ti si moj opunomoćnik i ja ti dozvoljavam da prodaješ moje proizvode. Imaš na svaki proizvod. A ne firma tamo neka ti odeš, vidiš da to ide na tržištu i ti prodaješ, nisi ništa firmu dogovarao. Kad ovaj vamo što je tražio proizvod načelno izrazio bolje da će kupiti, odeš u firmu, kupiš i pošalješ njemu, to je zabranjeno. To je prodaja tuđe robe i prodaja nečega što ne posjeduješ. A ako ti ja ponomoćim te i kažem, brate, prodaj ovaj moj sat, daj ga na izlog i prodaj ga ti slobodno po cijeni po kojoj želiš i po cijeni koju ti ja kažem i dobit ćeš taj da je procent, nema nikakve smetnje. To prodaješ uz moju dozvolu. Ako je generalna dozvola od te firme? Nema veze. Generalnu dozvolu da da firma nekome bilo kako, slušaj, ti Mujo, imaš pravo da prodaješ, evo moja trgovina, šta god želiš da prodaješ odavde, prodaj i dođeš, e onda ja radim za tebe. I ti si mene opunomoćio da ja prodajem tvoje. Šta je problem? Što ja stavim sat, telefon, ne znam, mikrofon, čaše, stavim, poredam, imam ovo, a nemam to ništa. I onda mene nazove moj brat Mohamed iz nekog tamo mjesta i kaže, ja bih volio, baš kaže, ovaj telefon, novi ili sat, možeš dobijaš za 8 dana, u redu, pošalje pare, ovaj šalje pare, ja tek onda idem, kupujem, šaljem, to je zabranjeno. Mislim, ne smije raditi. Znači, šta je rješenje za to, šta je izlaz iz te zabrane? Rješenje je da ti odeš i kažeš ja ti mogu nabaviti ovaj sat i on košta 100 eura, 200 eura, 300, 500, nije bitno, staviš cijenu, mogu ti ga nabaviti. I tebi javi Mujo, kaže ja sam kandidat, meni se Boga mi sviđa taj sat. Ti odeš, kupiš sat, doneseš ga i onda nazoveš, kažeš Mohamede, imam sat, bi li kupio? I on ima puno pravo da odbije. Jer trgovina nije zaključena onim prvotnim načelnim pristankom i izražavanjem volje i želje za takvom robom. Jer jasno? Nego je trgovina zaključena onoga momenta kad sam ja kupio i donio i on kaže, neću, ja sam, razgovarao sam sa ženom i ona kaže, ne moću. I on dobrovoljno neće. Prisilno neće. A ti nemaš pravo šta da ga... da ga koriš. I nemaš pravo da kažeš boj se Boga, rekao jesi da hoćeš. Ne, ne, ovo je trgovina. Ti ne smiješ, ti uzmi načelno obećanje i donesi, kaži sad bi, i on ima pravo da pogleda robu i kada vidi, ti mu pošalješ i on vidi nije to to što sam htio, ima pravo da te vrati i ti prihvatiš. Tako može. Ali da to ti nemaš robu, ideš ti kupuješ i onda, jeli, pre, to ne, ne može. To je zabrana, može.